Jedna od tema koja je posebno aktuelna na početku leta su kalorije, ali ovog puta je reč o kalorijama u vinu. Naime, prirodni šećer iz grožđa se fermentacijom ili vrenjem pretvara u alkohol. Na osnovu toga se i dele vina na suva, poluslatka i slatka. Ali kalorije u vinu ne dolaze samo od šećera, već i od alkohola. Znači, otprilike je negde po 1% alkohola vi imate oko 6-7 kalorija, a po 1 gramu neprevrelog šećera imate oko 4 kalorije. Što nekom računicom čaše belog vina, belo vino, da se razumemo, i penušava imaju manje kalorija nego crvena. Zašto? Zato što crveno iz prethodne priče vino macerira. U pokožici se nalazi takođe bojeni pigment, nalaze se i kalorije i dosta nekih hranjivih materija koje utiču na kalorije u vinu. Samo da podsjetimo da je maceracija proces u proizvodnji vina pri kome se tanini i druga jedinjenja koji bojene materije izvlače iz pokožice i semenki grožđa u grožđani sok ili širu od koje vrenjem nastaje vino. Čaša od 125 ml u vina se drži otprilike belog oko 90 kalorija, a crvenog oko 130. Ali opet, te kalorije nisu toliko problematične. Iz razloga zato što šta je bitno? Bitno je uživanje u vinu, po mom mišljenju. S druge strane, ako pričamo o vinu i kalorijama, pričamo o mnogo kalorija. Zašto? Zato što uz čašu vina uvijek ćete nešto da pojedete. Da li to bio neki sir, da li je pršuta ili ste se odlučili za nešto konkretnije, da li je ceo obrok. Mislim da je vino s jedne strane po nekim nutricionistima i zdravo, tako naravno opet pričamo o određenim količinama, ali opet s druge strane nemam ni problem da, što se mene lično tiče, da čovjek u nekom svom uspehu, lepom danu uživa više od jedne čaše vina, popije 2-3. Jedna jako bitna stvar koju ljudi ne gledaju, a i mislim da je jako bitna, to jeste neko standardno dnevno uparivanje. Ljudi uparuju Coca-Colu i burger, pivo sa tim, picu sa Coca-Colom, ne znam, palačinke sa mlekom. Ista vam je situacija i sa vinom, samo je poenta da se malo posvete tome. Tako da imate jako lepe zaloge uz vino i ako vam je to savršeno uparivanje ustima, mislim da kalorije nikog ne zanimaju. Ipak, ukoliko i dalje razmišljate o kalorijama, onda su suva vina uvek bolji izbor jer sadrže 10 puta manje kalorija nego slatka.